Dana 4.8.2017. godine na tradicionalan način u svečanost i prikladne poklone 18 radnika rudnika Rembas otišlo je u penziju. Poklone radnicima rudnika uručio je direktor Zoran Aksentijević. Srećno, majstori moji. Srećno. Ja bih iskoristio priliku, pošto ste vi prva generacija radnika koju ja ispraćam u penziju kao direktor rudnika, iskoristio bih priliku da vas pozdravim, da vam poželim da dugo, dugo uživate u svojoj penziji sa svojim porodicama i poželio bih vam da vi budete, pošto ste mi prva generacija, budete moji gosti kada budem ja odlazio u penziju. Da su otpremnine od juče krenule da su plaćaju, danas završno, svim radnicima koji su raskinuli radni odnos bit će uplaćeni otpremnine, tako i da sa te strane bit ćete, znači, oni izmjeni, što znači da ovo rukovodstvo koje je danas na čelu sa mnom što tiče rudnika Rembas i na čelu sa direktorom Markom Vukovićem koji je na čelu javnog preduzeća za podzemnu eksploataciju uglja i tekako brine o radnicima, a najviše o vama penzionerima. Puno mi je drago što sam danas sa vama, sve najbolje u životu vam želim. Sve što vam. Naš sagovornik je gospodin direktor Zoran Aksentijević. Recite mi, da li je tradicija da uvek za 6. avgust bude uručenje nagrade penzionerima? Naravno, ovo je tradicija koja, nadam se, da u narednih 50 godina u ovom kraju neće da se prekine. Ispratili smo generaciju penzionera, naših ljudi koji su stvarno svojim radom zaslužili i mnogo više od ovih skromnih poklona što smo danas im uručili. I samo bih naglasio da su svim radnicima izvršeno je povezivanje radnog staža za 2011. i za 2012. godinu i uplaćene su otpremnine zaključno sa današnjim danom, zahvaljujući rukovodstvu javnog preduzeća za podzemnu eksploataciju uglja i rukovodstvu rudnika Rembas, tako da su nam svi radnici namireni i bez brige mogu da uživaju svojim penzionerskim danima. Svima nama, verovatno i njima, predstavlja zadovoljstvo u ovim teškim vremenima su izdvojena sredstva ipak za kupovinu i kako tako skromne poklone. Naravno, rekao sam, skromne poklone smo kupili i uručili, ali je mnogo bitno što smo ove obaveze koje smo imali prema njima izvršili kao rudnik i poslovodstvo rudnika. Odlaze srećni u penziju i njima je to divna vest, imaju dobru informaciju. Hvala vama što ste bili naš sagovornik i sve najbolje. Hvala vama, rudarski pozdrav, srećni. Zadovoljan sam i srećno otišao u penziju, što kaže, ipak trebalo je ceo taj radni rudarski vek progurati i preživeti, što kaže, u raznim okolnostima, od onih velikih inflacija, ratova, svih tih restrukturiranja u rudnicima. Ja sam još počeo dok je Rembas, u rudniku Rembas, dok je on bio u Rembas zastava, pa onda je posle što toga došlo, prešao u javno preduzeće od 1991. godine i sad smo postali kao samostalno javno preduzeće od 2003. godine, tako da je bilo dosta turbulentno i tako su bila i vremena u okruženju, u okolnostima, trebalo je to sve pregurati i tako. Nadam se što kaže da ima perspektive u daljem radu ovog rudnika, naravno u javno preduzeće, naročito uz vezu sa površinskom eksploatacijom i osavremenjavanjem i eksploatacijom onih ležišta koji ne mogu da se otkopaju površinskim putem. I onih velikih ležišta lignita koji ne mogu površinskom mehanizacijom da se, to bi moglo uspešno se odradi sa kombinacijom sa podzemnom eksploatacijom. Hvala vam puno. Pa ja sam srećan, što sam dočekao taj dan da odem u penziju i ispunio sam 45 godina radnog staža. Bilo je tu svega i svačega. Kao što znate, rudarski je posao hleb sa 9 kora i ja mislim da u rudarstvu može da radi samo onaj ko taj posao zavoli, koga ne zavoli, on ne može da radi, mora da napusti rudnik, tako da svi koji rade u rudniku, radili smo nekad za bolje plate, nekada su bile i dobre plate, zavisi kakva je situacija u državi, tako da ja sam zadovoljan
svim što sam proživio u rudniku, ovo je bila praktički moja druga kuća, tako da ne znam ništa, ne znam šta više da izjavim. Evo ja ukratko da kažem da sam prezadovoljan odlaskom u penziju, jer što naš narod kaže, život ide dalje, teče i dođe kraj radnog veka i svako poželi da ode u penziju. Zahvaljujem se svim svojim poslodavcima koji su mi bili nalogodavci za posao. Posao mi je bio dobar, ne žalim se na ništa, plata mi je bila odlična i penzija mi dobra i hvala Bogu, samo tako da traje da je zdravlje i ništa drugo.